u nastavku večerašnjeg programa. Tradicija ovo što borište klipa na YouTube. Dobro. Dobro večer ponovo i vratili ste se u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. U nastavku večerašnjeg programa je sa nama Marko Vasić, koji je neka vrsta stručnog saradnika i urednika za izdanje Tolkiena u Public Praktikumu, koji će nešto da nam kaže o prethodnim i budućim izdanjima, možda šta se smeje u ovom trenutku reći. Pošto znamo svi da postoje dugoročni planovi, ali kao postoji i red. Prvo da kažem da mi je jako drago da je Public Praktikum počeo da objavljuje Tolkiena ponovo i drago mi je da je tebe prepoznao kao lice koje može da im pomogne u organizovanju svog tog ogromnog teksta. Naročito u ovakvim izdanjima kakve su Beren i Luthien ili Povest Gondolina, koje su različite verzije istih priča i tu se treba iskobeljati i treba neko da zna gde su bitni detalji na koje treba obratiti pažnju. Pa evo, hvala ti što si došao. Mislim da si ti prvi put ovde kod nas, mada smo se viđali po festivalima ovako ranije. Ti si čest gost u zadnje vreme svuda, što pozdravljamo. I ovde u inostranstvu, mislim, u Jugoslaviji bivšoj, što bi se rekao. Odlično. Pa ništa, eto, da li se sećaš šta je prva knjiga sa kojom je Public Praktikum krenuo, to ono kao Prva knjiga je bila, da, Gospodar prstenova box set, kad je prošlo možda i 20 godina od posljednog izdanja Stilosovog, koji je bio u nekom povezu i koji je bio grafika tako kako je bio. Dakle, mi smo imali od Narodne knjige iz 2001. ilustrovano izdanje kod nas. To je ono bilo u jednom tomu? U jednom tomu sa gomilom grešaka, u smislu ilustracije nisu bile, zadržane su na mestima gde je to originalno, pošto prevod ne može nikad da jedan, osim ako nije akademski prevod nekih antičkih stvari koje moraju da se po metrici prevode, ne poklapa se. Tako da imali smo raskorak, ali ta knjiga i dalje je jedna od najviše kotiranih na ovim polovnim sajtovima, odnosno na sajtovima za polovne knjige i dalje drži visoku cenu, iako imamo sad sijaset novih izdanja, ali ta koža, ta crna koža, taj omot, to je, da, baš je knjiga je baš. Sećam, oni su tad dobili neke izmene u prevod koji nisu baš dobro prihvaćeni. Pa Zoran je to sve sam, Zoran je do kraja ostao dosadan, da nije dao da se menjuju stvari kako je to hteo lektor ili kako je to hteo neki od urednika, tako da i poslednji prevod koji je ostao je njegovo delo. Lektorka je tražila nešto drugo, on je ostao striktan da neke stvari nije hteo da meni i to je okej. Ako već tako, nek ide tako do kraja i mislim da kod nas se više neće ni pojavljivati. Nepotrebno je zapravo bacati vreme, ponovo prevođenje Gospodara, jer to se neće primiti u narodu. Od 81. na ovamo nikada niko nije prevao više. Koliko god Zoranov prevod ima grešaka, nek stoji tako, zato što je i nagrađivan i u narodu je ostao i to je to. Ne mora sve da bude perfektno, nek ostane. Dodajte još jedan dodatak. Koje greške? Greške u smislu. Neke stvari je prepričavao, neke stvari je povezivao kao selotejpom, neke stvari je premošćavao, tako da ako uzmete original, moram da vam imam i tekst na engleskom i njegov tekst. Recimo, kod opisa Teodena postoji, recimo, on opisuje da mu je kruna na veđama, brow je i čelo, mislim, ne može kruna da stoji na veđama. I tako neke stvari koje su, to su sad picikate stvari koje običan čitalac neće da primeti, kao što i ovde neće primeti mnogo toga, ali neko ko prati original, pronaći će te stvari, ali to nije zameriti. Ne može se Zoranu zameriti, ono tamo poslao. Izvini, ali čini mi se da baš u Public Praktikum te neke greške delimično, ali on nije hteo i zadržali su, ispoštovali su i neka su ispoštovali. Ja nisam tada u to vreme bio još uvek kod njih. Ja sam došao, izašao je Silmarillion, nedovršene priče i onda je Hobbit neki povez i tu su me zapravo našli, pošto sam žestoko jednu kritiku dao sa tagovima na Instagramu, jer zadržali su onaj stari prevod koji baš je onako, koliko god sentimentalno bili vezani za Mary
Miličić i ovog njenog muža, tu je bilo baš grešaka koje su za sadašnju decu koje nisu rasle u Jugoslaviji neke stvari sigurno neće razumeti. Izvinjam se. Ja imam i onaj meki povez, imam i narodne knjige. On ima dosta grešaka, lektorskih grešaka, znači nevezano za prevod. Ali mislim da je to u publik praktikumu. Bojanov je prevod uzet u publik praktikumu, ali je u ovom poslednjem izdanju u tvrdom povezu, tu smo baš taj prevod 4 meseca je bilo svađa, razmirica, ludačkih stvari gde je direktor smenio i lektora tadašnjeg i još jednog urednika zato što oni jednostavno nisu hteli da se povinuju stvarima koje su mene pitali da uradim. Ne u smislu što sam ja sad neka veličina, nego kada je došao novi set lektorka i prevodilac, uzeli su u razmatranje sve ono što sam ostavio u komentarima kod tog prevoda i ova sadašnja lektorka je rekla, pa ljudi, čovjek vam je dao taksativno šta nije u redu, kao šta vam nije jasno. Ovo stvarno treba da se zadrži na ovaj način zbog toga, toga i toga. Ja sam im citirao, ne znam, iz Companion and Guide, Scully Hammonda, to je enciklopedija koja je za neke stvari je stvarno moralo da se... Ali nisu hteli da menjaju prevod i neka ali smo ga ispravili i to je otišlo sad u tvrdom povezu da je to novi redigovani prevod onog starog prevoda. Tako da praktično imamo stari, a novi. A Silmarillion je ostao onaj stari, on ima dosta grešaka, kao ja to vreme nisam bio kod njih, tako da nadam se da će to da se usliši, da se ponovo prevede. A kada će biti novo izdanje Silmarillion, pošto već ga nema rasprodato? Mora da se napravi krug, tako da izdaju ove druge stvari prvo. To što je Žarko kazao, znači postoji vreme i postoji tempo kojim Capricorn zadaje da se to objavlja. Dobro, koji je sad redosled? Sad je Numenor. Kaži nam. Izvini, Numenor je trebalo da bude pred prethodni sajam knjiga. Trebalo je, znači, očekaj, vadim Truli paradajz i bacam. Pre mesec dana je otišao prevod lektorki, ja sam ga završio i sad pročitat ću u toku sad Pa dobro, ništa, jedan segment čisto. Samo su godinu dana zakasnila. Nije meni do mene prevod je, tek je stigao pre mesec dana. Šalim se, naravno, ali ja se sećam da je trebalo da bude, da je bila najava. Zapravo nije, bila je najava, ali nije bio onaj deadline u smislu izaći će tad, nego kao u pripremi. A to u pripremi je kao apsolventski staž. Može da bude 10 godina. Ne, ništa, pazi, još to je od muža, ko za poklon. Da, kao, nije stiglo. Kad ćemo i vidjeti? Sljedeći rođendan. Dobro, lagano. Sve svojim... A pošto smo pričali o Zoranovom prevodu, u kojoj meri se sada kada prevodite nova dela, poput, ne znam, Berne Lutjene, Pada, Numenora, da li se vodi računa da se usklade prevodi? U smislu imena mesta ili... Tamo gde se radi o verziji koja je identična sa verzijom koja je u datom tekstu, dakle ako je to reč o nečemu što je uzeto iz Silmarilliona, onda smo usklađivali sa imenima koje su već tako transkribovane. A tamo gde je to uzeto iz istorije Srednje zemlje, da nikad pre nije prevođeno, a i opet se razlikuje u originalu, samo ime u pismu. To me bukvalno nekome, mislim da pre neki dan sam baš bilo to pitanje kao zašto ima toliko grešaka u Berenu, Lutjeni, Padu, Gondolinu, kakvi grešaka? Kao imena nisu napisane isto kao u Silmarillionima, a da, i onda ja vidim da čovjek jednostavno nije upoznat i to je okej, zato i čita da bi video. U smislu, postoji imena koja i samo znaš da nisu transkribovana na isti način, recimo, negde je Earendil, negde je Earendel, negde je Melko, negde je Melkor. Onda Sauron je tu sa onim, kao onaj dugosilazni, negde je sa ovim umlautom, negde bukvalno Tolkien imao različite. I tu sad, to sam ostavio lektorki, to je zapravo stvarno njega. Ja sam predlagao šta bih ja, jer uglavnom se Vlada, prevodilac i ja i slažemo u tim stvarima. On prevodi kao kad sipate vodu. Znači, nikad u životu nisam sreo tako tečan prevod da on bukvalno dijalogom vlada. To su plastične stvari koje neke stvari potpuno deluju kad ih čitaš u smislu u drugim prevodima nekako
izveštačeno, nekako nezaobljeno, oštro, ugaono. Kod Vlade je to što onako da sedimo na kafi, oni se svađaju, prepiru, biju se, to sve ide. On je preveo Berena Litijenu i prevodio šta još? Sve ostalo, znači preveo je... Sve on? Sve ostalo, osim preskočili smo Pad Gondolina, je bio preveden pre Berene Litijene, to je prevodila Vesna koji je Silmarillion prevodila, ali je moralo da se ide redosledno kako je objavljeno u englesku. Onda je Vlada preveo Farmer Gil od Kama, preveo je Reverandum, odnosno Tumarovo, preveo je, evo ovo je posljednje, Pustolovine Toma Bombadila i Kovač iz Velikog butona. To je... Mogu da pitam nešto? Znači, kada sam prvi put srela Farmera, bio je Gilov Buta. Zašto ste se odlučili za... Zato što je Hammond Hamlet sa oce, kao nema veze sa šunkama. A onda na kraju, recimo, isto, to je prevodio naš književnik, koji je i sam, i pesnik, i pisac, ali jednostavno, pretpostavljam da čovjek nije bio upoznat sa tim nekim detaljima, jer nije ni postojala enciklopedija koju danas imamo. I internet. I tako da ti stari prevodi imaju svoj čar. U tom momentu su bili najbolje što je moglo da bude. I zato je super što posle nekog perioda vremena, recimo 30 godina, kada je objavljen Kovač iz Velikog butona, to je baš, ne sad je već 40 godina kako je objavljen. Eto imamo nov prevod koji je ne samo nov prevod osnovne priče, nego to su izdanja koje obuhvataju i neke propratne tekstove dodatne, koje su baš ubacivane iz tih enciklopedija koje tad nisu postojale, koje prate promenu same priče, onaj vremenski sled kako je on menjao, neke verzije, neke zanimljivosti koje su vezane za to i tu smo umirali oko fusnotu. To je pakao bio srediti sa paginacijom u našim izdanjima šta se gde, zato što nije obeleženo nigde u tekstu, nego na kraju, ne znam, 123. strana, 5. red, to. Kod nas je 130. strana, drugi red, ono, levo. Tako da, ali to su već neke slatke muke koje su normalne, to nije... Ja pričam iz ugla nekoga koji je čitao te knjige onomad, a onda ih je kupio u Hrvatskoj, recimo, verziji. Tamo je gazda Ham od... Gazda Gil od Hama, da to... I Reverandum nije Tumarlo, koji meni, recimo, Tumarlo mi je mnogo simpatičniji prevod i šta ja znam, imam i Toma Bombadila, Reverandum. A Kovač iz Velikog Lugovca im je Kovač iz Velikog Lugovca. Znači, čak imam i verziju Toma Bombadila na italijansko-engleskoj varijanti i onda kad sam videla da je kao od Hama, kako nije od Buta? Kako su neki... Kako nije od Buta? Ali evo sad, hvala na objašnjenju, jer kažem, ja sam od pre 30 godina čitač, pa mi je to malo... Sad ima od Butke je simpatično, ako nije to umjetnička namera bila. Moja Vlada, recimo, još neke predloge, sad on čita Tolkienovu transkripciju po nekom logičnom, recimo Hazad Dum, on sve vreme mi ispravlja, kao, ajde da stavimo Hazad Dum, ali Vlado, to je okej, ali kao, neće, to će prvo da ti ubode oči ljudima i kao, ajde da ga ne menjamo sad te... To ima 100 godina tradicije, neke te stvari koje su utemeljene da, okej, ja sam zamenjen, ne po svaku cenu baš toliko da to nešto što je uvreženo da baš ne mora da se dira u moriju. Ne zbog mene, nego inače, što bi ljudi se malo začudi kao šta sad. Po meni but. Da, ono zamišljeno da u veliku šunku i to je to. A u kojoj meri, ne znam, koliko ljudi radi na jednom prevodu i u kojoj meri sad svi vi morate da koordinišete, ne znam, recimo, poznavanje Tolkienovih smernica za... To je sve na meni. Znači ti si ga. To je sve na meni, kao ono, blame it on me. Da, to je bukvalno Vlada nekad, recimo, Berenu Lutijenu je prevodio u segmentima, jer su oni već imali jedan prevod koji su odbacili pre nego što ga iko video, nisu bili zadovoljni, onda su, ne znam kako se desilo da izaberu Vladu i ono, nebesa se otvorilo, ono, i Luvotar došao i rekao njega. I oni u segmentima, jer ti stihovi, on kaže kad mi ide prevod, onda ide to talasi, kad ne ide onda nema šanse, onda je potpuno, i onda imao
periode kad je to moralo da stagnira, tako da sam ja u segmentima dobijao delove teksta koje već lektorka pregledala, pa sam onda ja tu dodavao moje fusnote i onda posle toga ide ponovo kod nje na pregled i onda ide na slovo slaganje, mislim kako ga ja zovem, da uklapaju u odnosu na original, da to sve stoji tamo gde treba da stane. I eto, Vlada je dobio 2 nagrade, dobio je nagradu Miloš Đurić za prevod i dobio je nagradu Despot Stefan od grada Beograda. Tako da, eto, to negde lepo potvrde. A i on inače piše i svoju poeziju i u udruženju prevodilaca. Da, ovo je Pao Gondolik zapravo. Da, nomen i spomen. To je to. Koliko njemu bi bilo neobično da slične tekstove, različite verzije prevodi ponovo? To sam ga baš pitao. Ima u tomu Bombadilu 2, 3 verzije. Meni je to problem kad čitam. On kaže, ja sam sve to u glavi izbrisao. Ja sam kretao kao da mi je potpuno nov tekst, jer kao druga je verzija, ajde da ga donesem drugačije. I doneo ga drugačije, ja to ništa neću toleriram. Znači, potpuno sam ostavio, jer u redu. Poeziju, to je... Da. Sačuj Bože. To je sad... Ono što sam ja mogu da preporučujem, moje čitaočko iskustvo sa Padom Gondolina jeste da sam se otelio. Jer ja sam to krenuo čitam redom, ajmo jedna verzija, druga verzija umiren, to ne može tako da se čita. Upravo to ljudi čitaju i kao da je to redosled nečega, nema redosleda kod Tolkiena. Ima usvojena finalna verzija, ima neka hronologija, ali odakle god se krene... Postoji sve to istovremeno, ali kao baš za čitanje zaredom... Zato što ovo nije delo per se, kao da je izdvojeno, da je zaokruženo, ovo je više hrestomatija, odnosno neka kompilacija nečega, da, i to ni ne zahteva da se čita od korice do korice. Ja se izvinjam sad, ja nisam, ako sam ikad bio upućen, više nisam. Finalna verzija toga je nešto što je u Silmarillioну ili kako to tačno? Jeste, ali to je malecno, odnosno... To je prepričano. To je u suštini, Kristofer je izdvojio sa Gavrielom Kane, da. On je imao finalnu verziju i to je 5. verzija Silmarilliona koja je imala rupice između. On je samo složio koliko je to moglo hronološki, čak nije ni dodavao svoje prepričane delove, nego je ostavio to kako je Tolkien ostavio u toj 5. verziji. A redakcija teksta je bila Tolkienova zato što je, recimo, ceo kosmogonijski mit je sveden u Silmarillionu na prva 2 poglavlja. U prvom delu istorije Srednje zemlje to je cela knjiga. Znači, tu je još brdo tih stvari o nastanku, o ustrojstvu Valara, o silasku, o njihovim međusobnim trvenjima, pa ne znam kako je nastao dan, godini, mesec, pa stvaranjem sunca i meseca, pa jedan čun i drugi, pa rušenje, pa opet, bukvalno nešto što je u Silmarillionu u kratkim crtama izvučeno, to je mnogo više tamo. I ovo je sve bilo u drugom delu istorije Srednje zemlje. Sve te velike priče su tamo pohranjene i to su verzije koje su nastale od 914. pa nadalje. I koje je on menjao nekoliko puta i to ima u istoriji Srednje zemlje gomila fusnota da je nešto prešlo u nešto, pa kada je to prešlo, pa zašto, pa onda Kristoferova tumačenja. Moj otac je ovo napisao na brzinu, nečitko, izbrisano grafitnom olovkom, i onda to tako beskonačno svega. Ali to je zapravo zahvalno... Ali u principu naša verzija Silmarilliona, ona koja je izašla 90-ih, to je neka od tih kao zvaničnih... Pa to je zvanična verzija 77. koja se vodi kao Silmarillion zvanično. Nema drugih verzija u smislu da se zovu Silmarillion. Da, ovo su sve, ili je istorija, ne znam, Quenta Silmarillion, ili tako nazivaju, ili ne znam, letopisi, CD letopisi, ili tako, te neke nazive, ili nacrt mitološki, mythological sketches, ili tako nešto. Nema decidno da je to, ali se zna da jeste, da su to verzije koje su izdvojene. Znači, pretpostavljam da je kao Silmarillion nešto čega se većina dočepala u nekom trenutku prije ili kasnije. Ovo su, znači, neke od legendi Silmarilliona, konkretno ovde, znači, Pad Gondolina i Beren i Luthien, koje su ovde u više verzija razrađene, mislim, detaljnije obrađene. Zapravo, Beren i Luthiena, ova knjiga sadrži veći deo one ogromne poeme Lay of Leithian, o oslobađanju od okova. I ona ima 8 pevanja i to je maltene polovina 3. dela istorije Srednje zemlje. Kristofer je ovde izvlačio samo segmente koji se tiču Berena i Luthiena. Dakle, tamo ima i borba Fingolfinova,
sa Sauronom i gomila drugih stvari, onaj čarobnjački boj i svašta još nešto što je ovde samo u fragmentima, recimo... Gde se pominju... Da, recimo nema, počinje od, mislim, 4. pevanja ovde, pa tera onda do kraja, ali iz sredine opet nedostaju neka pevanja koje Kristofer jednostavno izbacio, tematski nisu. Tako da to je opet baš kompilacija. Ako hoće to, neko uzmisli Da, zato što, to je olakšeno kod ljudi kojima je engleski ili materni ili ga znaju, zato što problem je što on navodi gomilu referenciji i citira stvari koje su u istoriji srednje zemlje. I sad, koje god izdanje uzmete na engleskom, ono je ujednačeno, ono nema veze iz kog perioda, ta paginacija je ista potpuno. I tu nema greške, ali recimo, mi kad krenemo da, kao vidi Hobita, ono, 5. strana, kog našeg Hobita, tako da mora da se navede na što se misli, onda su to neke stvari. Ali to, recimo, ni lektor, ni prevodilac nisu vodili u čunu smislu, ne znaju ljudi, ne zanima ih to nije. Da, pa dobro, to da kada zavisi od preloga. Što bi se reklo, to je moj deo posle, da ukažem na to, pa onda kad se prelomi i kad sve to se završi, onda neko povede račun, ali dobro, i tu se potkradu greške, sad nije za skinuti ljudima glavu, ali onda se ljudi bune. Dobro, to je popriličan haos, evo se. Baš je haos. Na početku, naročito dok se nismo utemeljili, ovaj tim sad koji je već, eto, preskočili smo, od Hobita, pa to je sve nadalje, znači, 4 dela, 5, 6, 8 knjiga smo zajedno. Tako da to je sad već tim koji je utemeljeno da to radi. I imate, što kaže, još uvek dosta toga i na čemu? Za sad je ovo završeno, znači sa padom Numenora i sad ne znam šta im je sledeće. To ću znati u krajem godine kad im stigne onaj kalendar. Pretpostavljam pesme da nećete da prevodi. Na kojem mislim? Ove sad što se da... Ne, to mislim da to su specijalni izdanja. To mi ljudi isto pitaju da li će biti Deluxe, Silmarillion, Deluxe. Ne, prvo što je, to su specijalni izdanja koje je gomila nekih licenci traže, drugo što to ne isplativo izdavaču realno, jer i oni i ovako koštaju oko 200 funti, to ovde kod nas su, i ovo su im isto problemi, sve što nije gospodar je poprilično. Se ne prodaje u velikoj meri, da. Ali, i jedno pitanje, sad sam htjela dve stvari. Da, setila sam se, ne. Da li ćete raditi novo izdanje stvarne vilinske priče ili Drvo i list? Ja se nadam. Zato što nam to fali stvarno. To je bitno izdanje, vrlo bitno izdanje. To se nadam da će se, pošto nekako ide u sklopu sa ovim pričama koje nisu vezane za srednju zemlju. To je baš priča koja je bitna za samo Tolkiena, znam da je jedina alegorijska priča gde je on ubacio svoj život na das. Kako kod nas to Mazalov list, list by Niglu. A Sitničev list su Hrvati. Da, to je divna priča i mislim da je poslednje izdanje ovog... 93. jedino. 93. Srpska književna zadruga, ali ima ovo piratska varijanta iz početak 2001. druga, tako, 2002. treća. Ali to je bukvalno fotokopija, ono jezino. Ali da, ezoterija. Ono 93. to je legalno. Jeste, ali u tom smislu stvarno, može da se nađe, kupila sam ja na Kupindu. Ima, samo čipove otprilike, kako ide, osim ako neko se ne nađe, pa kao, to je retko, 3000 dinara, ja gledam kao ljudi, što ste vrane. Ja kupila za tipa 500 pa da, 150, 200, kad to nije ni bilo, uopšte nisu znali šta je. Niko nije znao da... Da, malecno. Da, i imamo pesmu o Truitru, to je prevedeno. To je prevedeno, jako lepo izdanje, da, jako lepo. I nažalost, taj čovjek je preminuo i sad uopšte ne znam šta će da se desi sa tim prevodom, to je sam izad bio koji je u ovoj formi rađen. Znači čovjek je dobio sva prava, dobio čak ilustracije prava od Teda Nesmita i to izgleda i na isti način ovako, samo na ćirilici. I sve je uradio potpuno kao što je sad druga Tolkienova izdanje čak i izašlo pre Harper Collins onog iz 2015. Ali eto, ne znam šta će biti sad sa tim. Možda da vidimo ako se stupi u kontakt sa njegovom ženom,
Pa da, ako ono je voljno da to Republik praktikum u nekom trenutku reći, jer nije ni moglo da se to izdanje je moglo kod njega da se kupi. Samo kod njega, da. I sad postoji na Kupindu taj njegov nalog koji neko vodi, vjerovatno. Vidim da i dalje postoji ta knjiga da se uzme. To je greota što nije popularisano. Da, bilo bi dobro da, ako, mislim, kada oni rasprodaju tiraž. Delay of Otru i Itru, pesmu o Otru i Itru, balada. To je jedna elegična balada koja je naslonjena na velšku mitologiju, gde imamo klasičnu priču gospodar i gospođa koji su bezdetni i pokušavaju, nešto kao što počinje ova Cvili Dreta kod braće Grimm, i onda odu kod veštice, on im da napitak, ali traži za uzvrat, bukvalno kao kako počinje Rapunzel u stvari, pa da, to je Cvili Dreta. Samo što je on to okrenuo na, ima dosta keltskih elemenata, recimo slične stvari kao u Mabinogionu, kad u prvoj grani onaj Puih, princ Davidski ide da... Da, podsjetio si me sad na to kao da sam to možda i uzeo pre 10 godina. A ima dva izdanja, ima Mek povijest koji je tanušan, zeleni, i ima ovakvo izdanje u tvrdom povijezu jedno par godina kasnije. Da, ali to je isto, mislim da je, razlikuju se samo što je bilingvalno. Ima jedan esej koji nema u tom tanku. Pokušam da se setim kako se zove finski, onaj esej o finskom, ono po čemu su deca Kurinova, na K je. Kalevala, pesma o Kuleru. Pesma o Kuleru, da. Da li recimo možda postoji, ja imam na engleskom i zapravo je vrlo lako da se čita. Kalevala, imamo to... Ne, Kalevala, nego mislim baš samo na Tolkienove eseje. Nema, to je Verlin Fliedger uređivala i... Znači, po čemu je on na kraju napravio, malo ublažio, incest, nema baš, da. Znači, nema silovanja, ajde se tako izrazimo, nego je, nisu znali. Pa nije ni ovde bilo silovanje, ona je samo ušla u fonice, ali opet je jeziva scena, mislim, toga imamo svugde, tih edit. Ali, znaš ono kad kažu kao Martin, pa kao napravi, ljudi... Dobro, Martin je druga kategorija, ne bih u njega. Pogledajte ovo i vidjet ćete neke stvari, koje mi ne želimo da vidimo. Da. Nema, to su isto specijalni izdanje, to Boga pita da li ću uopšte, zato što nije fora prevoditi ih na srpski, jer mi imamo već Beowulfa, doduše on traži ponovan prevod, to je jedan iz 82. koji je ne može literaciju da se prevede drugačije nego prozna. I to je prevodila profesorka i to je okej prevod, ali Kalevalu imamo prevedenu, jedino bi možda ova legenda o Sigurd i Gudrun, eto to je Tolkienova verzija ove epizode iz Nibelunga i Pad Arturov, ali to su sve fragmenti koji su u originalu toliko mučni, što su uopšte objavljeni, to su fragmentići pesama gde je 15 strana pesma, 200 strana Kristofer, sve ono. Beowulf je celovit i možda bi se, ali to treba ceo tim i to treba da prevodi neko koje ne može da ga, mislim... Ja sam ovo na engleskom, pazi, meni, sad, ja ne umem da kažem da li je taj jezik bio jednostavan ili meni legao, sve sam kapirala, ali sam od onih koji bi kupila, koji kupuju, volim da kupujem i jedno i drugo izdanje. Da, jasno. Ali, iskreno, volila bih i Beowulfa da mogu da pročitam. Serga Veni Zeleni vitez je prevođen, mlađe ga je Mladen... Isto to ima u Hrvatskom. Ima, Hrvatsko je objavila ova školska knjiga u onom divot izdanju, ono Brown. Oni su imali, ja imam sve tri njihove znači, priče iz From Parallel Lands. Parallel Lands, okej. Imam Toma Bombadila, kažem, imam ga na hrvatskom, jedino ga nemam na srpskom, znači na hrvatskom, na italijanskom, na engleskom. I, bože, toliko su divna ilustracije da se, znaš ono kao, stavite me u košulju da ne kupim, još jedno, ali eto kažem, volim recimo Beowulfa, ja sam studirala italijanski, nisam studirala engleski, volila bih da provalim, eto šta ja tu sam omašila u svom nekom čitanju Beowulfa. Za taj Tolkienov prevod Beowulfa kažu da je baš, mislim, meni je on super.
ja volim tako te gombave prevode, u smislu da se gombaš sa njima, da su teški, da nisu na prvu loptu, nego on, što bi se rekao, kako jedan uvijek rekao, kao, baš je high broad, baš je u smislu akademski suv je, arid, što bi se rekao, potpuno je očišćenje od školskije, kao što su prevodili kod nas Đurić, što je preveo Ilijadu i Odiseju, što su Kombov prevod Danteov 200 godina, iako su ga Hrvati prevodili još 2 puta, to se kod nas. Taj Kombov prevod su uzeli kao školski i to je, koliko god se meni sviđa i Mralić i Mićević, ne, Kombov je on. Tako da u tom smislu, to je više za ljude koji studiraju, to njima zapravo onda ni ne treba da se prevodi, jer oni uživaju u originalu koji je Tolkien već preveo sa engleskog. Ne znam da li sam razumio, u smislu nesuvislo, jer kao i kad bi se to prevelo, to ne bi bilo to, jer treća ruka, Tolkien je već prevodio sa prevoda, tako da ne znam, nije to u ovom džiru da bi se to na taj način, ali mislim da bi to... Na fakultetu se koristi Seamus Heaney, prevod. Da znam, to je na Korici ima samo Verižniča, da, on je jedan od novih isto, imam i njega, imam i Siblina, Dajan Siblin, mislim da u januaru izašao, to sam odmah dručio. Znači, ako bi se radilo, imalo bi smisla sa originala, pa kao... Pa ako neko sa ovoj... Ili ovaj novi preprič na moderni engleski. Ne, naročito na američki prevod. Ne, to nikako. Mislim da je olakšana, oni su za bukvalno ako mogu da uprošćeno uraditi, mene to izluđivo. Ne, ajde da ne menjamo neke stvari ako nema. Mislim da kod tih izdanja to problem što taj prevod ne bi se prodavao u velikom tiražu svakako i onda, a veliki je napor to prevesti i onda nije isplativo. Ko što je Mlađa imao ceo projekat da prevede Serga Venu i tu trebalo 2 godine. On je tražio svaku reč da ubode, da onu aliteraciju zanese kao što je kod nas čak i metriku uspio da ispoštuje 99% kako je rekao da se to drži, da bukvalno ima, ne znam, onu granicu između naših jednosložnih reči i onih u engleskom koje nisu, da to uskladi koliko je moguće. On je preveo i Sera Orfija, recimo. To je u istoj knjižici Serga Vejn i Zeleni vitez, Sera Orfija i Biserak je preveden isto i to je se objavljeno u nekim časopisima filološkim. Nije zvanično da može da se kupi u knjižari, nego je to neke izdanja koje su izlazila u okviru na fakultetu ili nešto kao zbornik radova. Ali imam te tekstovi, to su baš vredne stvari, baš i greota što ih nema u knjižari, u slobodnom prodaju. U svakom slučaju, znači, mi smo sad trenutno u situaciji da imamo dosta toga Tolkienovog da se kupi i da će biti još dosta toga. Sve što je, maltene smo pokrili region, da je to je, sad, Hrvati su nas sad malo pretekli sa Numenorom, ali to oni su uskočili u trenutku kad je to bila pauza, pa je nekako se pratimo i to mi je okej. Ima svako svoj red, pa lagano. Ali to... Tako da ali oni imaju svoj dizajn. Dobar trenutak biti ljubiti. Nije loš. Bolje nego pre 10 godina, svakako. Da, kad 93. si imao samo papirnato izdanje Silmarilliona i 2 gospodara i to je to. Dobro, sad idemo mnogo daleko da smo bili mali. Ali mislim i u odnosu na pre 2018. kad je počeo publik da izdaje, mislim imamo mnogo bolju situaciju. Teže prevoditi Tolkiena nego nekog, evo pitam... To sam Vladu pitao ja. Znači, nekog drugog autora. Eto, ja nisam prevodilac i stvarno me interesuje. Ja sam to pitao Vladu. Vlada se zove Vlada D. Janković. Vlada D. Janković, da. On kaže da je njemu poprilično mu ovako, ali valjda zato što on baš dubinski ulazi, on baš razume Tolkienov svet. Tako da mislim da se Vesna poprilično namučila sa Gondolinom zato što smo crkli od ispravljanja, ali nije kriva, ona potpuno ne bavi se, ne zanima je to toliko, ona radi svoj posao. Mislim, nije to nešto sad krivo zglava, ali Vlada baš ali stvarno u tom. I onda se to vidi skroz da on i voli to i poznaje, mislim, poznaje koliko ali može s njim da se razgovara na gomilu tih stvari koje, on je već to čitao negde nekada u mozgu, tako da je to baš olakšica i to je baš
što bi se rekao upale kašiku u med, da smo našli čoveka koji će nam doneti to sve. Jer znam da ima dosta ljudi koji misle, kao ja sam završio, sad Mina da me ne shvatiš pogrešno, završio sam kao taj fakultet i kao mogu da se bavim prevođenjem, ne možeš, moraš da imaš. Što reče ja da ne shvatim, ja nisam prevodilac. Ne, pa mislim završila si filološki. Istoriju umetnosti, ne, ja sam istoričar umetnosti, da, nemam... Znači, mene može da se izvijem. Ljubici se. Ljubici se izvijem, one završila. Može neko ko poznaje, ko se bavi time, mislim, iz hobija, sad da ne stavljam sebe u kontekst, ali zapravo, ja se zapravo stvarno time bavim iz hobija i radim stvari koje radi, su stvari koje prolaze studenti, jer mi je to trebalo da se obrazujem da bih mogao da razumem kako nešto funkcioniše, ali ući sa ulice i prevesti, sad ću prevedim pad gondolinu i to izgleda kao pijaca, ne, to ne. To može i Google. Da. Ja sam, na primjer, prepevala, seću se, maybe, ili volim inače da radim prepeve, ali, na primjer, moj prepev Maybe Stanović je bio pohvalio, ali u životu se ne bih usudila da uzmem nešto od ovoga ili da ozbiljno nešto to prevodim i posebno da moram da budem, da pazim i na metriku. A dobro, kad ti nije prva knjiga lakše, što kaže, on je čovjek koji iskusan prevodilac. A i filolog, on je to završio, u smislu 1 na 1. Recimo imamo gomilu prevodilaca koji nisu završili engleski, čak ni književnost, ali recimo Skroban je primjer, koji je za to što prevodi je fantastičan i to što radi je skroz, ja čovjek je ekonomista, ili pravnik. Nisi purista u tom kontekstu? Ne, postoje stvari gde je to sasvim okej, ali samo sam da se samo stavi neke stvari na svoje mesto. Da u smislu ne treba pohvaljivati nešto čemu nije mesto tu zapravo, ali ne u smislu da sad, zato što smo mi bezobrazni i nekoga zmrzimo, nego jednostavno da se samo kaže da treba nam za to takav i takav tim. U redu ne odgovara, ovo odgovara i to je to. I mislim, u suštini to nije čudno, jer kad gledate i bilo koji stručan prevod, ne znam, bilo da je istorija umetnosti ili medicina, znači potrebno je neko ko poznaje materiju da bi mogao da, jer onaj ko ne poznaje prevešće bukvalno neke stvari i to onda nema smisla i nema veze s onim što, znači gubi se značenje. To je veći problem. To je ovde tvoja muka, 30 knjiga konteksta. Da, ali to, mislim, to nije meni na poslu, u smislu, meni je prevođenje na poslu, to mi je kao, možda razgibavanje, ja to volim zapravo, i stvari koje su mi meni, u mojoj profesiji su mi vezani za to, tako da, jednostavno sam morao neke stvari da bih što bolje to radio, a želim to, ne u smislu da sad nešto skupljam neke pojene, nego mi to stvarno interesuje. Tako da sam upao u te neke stvari koje sam morao da savladam da bih to razumeo i onda mi je nešto što bi se rekao, otvorila mi se neka polja koje nisam pre jednostavno kao običan čitalac video. I to onda malo podiže onda i nivo u smislu šta ja očekujem od sebe, a šta bih očekivao od drugih. Ako već mogu da se stavim u tu poziciju, nikad se nešto da se ja laktam, ne. Ja i ovo sa praktikumom, bukvalno je bilo, mi smo od prvog izdanja smo se upoznali, ali to je trajalo onako, eto kao poštovalac, i onda u jednom trenutku kad sam ja samo sam pobesno na to i baš sam onako kritički, što ne radim često, to baš mora da me nešto izvuče. I onda mi je direktor se javio, u smislu, možemo da razgovaramo, možemo. Ajmo da. A dobro, I bilo je sve kad ima volje za saradnju. Ne, on je super, on je stvarno, baš je čovjek koji sluša sve strane i onda uvek se nađe najbolje rješenje, tako da ne trpi nikom. To je baš čovjek koji je stvarno... Dobro se služio s povišicom. Nemam ja ništa od toga, ja ne radim, ja sam samo spoljni saradnik, što bi se rekao, ne radim, nije mi to firma koja me plaća, ne živim od toga. Nema veze, da razjasnimo, zato što ljudi, to ljudi zapravo i misle. A da, kao da sad ja imam neku sve stranu, ja nisam deo kući zvanično. Nema, Marko je samo veliki ljubitelj Tolkiena i veliki poznavalac i to znanje koristi da nam svima pomogne da imamo dobro prevode. Znanje veli se nama, ti ne znaš, ima čovjek kanal na YouTube-u gde on maltene predavanja drži o svemu, ako deo po deo, pa lagano.
I od toga je pozivaju, što kaže. Nije nas platio da ga reklamiramo. Isto posle nije. Dok meni YouTube 4 evra mesečno, to ti dosta. 4 evra. To šta ćeš, pa nije to popularno, ono, mislim, ko će slušao o Hilaju 2 sata ili, ne znam, o Edipu. Ili o Edipu kod Seneke i Edipu kod ovog Sofokla, to. Dobro, 4 po 4, neko Da bom. dinar po dinar. Javite se za Hileja i Edipa, molim te, ono u privatnoj poruci. Može. Eto, ništa, imate li konkretnih pitanja? Imate da... Da ne ulazimo sad u filozofske rasprave, šta najviše voli? Može, ne govorimo o drugim prevodnicima. Da ne šta misli o ovom prevodnicu, što bi O kome? o nekim pojedinačnim prevodijacima, ali dobro. Pa ne, nemam šta da mislim, ono, ne znam što bih, ono, ljudi rade svoj posao, ne znam na koga tačno. Evo, nije za Onda ne Evo ja onda, potpuno benigno pitanje. Omiljeni lik. Turin, on je kompletan, on je baš, Turin je, ne Turin, izvini, Tuor, malo mi je, Tuor mi je ono baš, on je vertikala, on je baš arhetipski, mitološki junak koji obuhvaćeno mu je sve od rođenja, odrastanja, onog sazrevanja, puta sazrevanja, odlaska, bukvalno celokupno, kao što imamo u Antici, to je Tuor. To je u padu Ostalima? Gomorne, jel' tako? To je svugde. To je u padu... Meni... Kako? Koji je omiljeni lik? Pa zavisi iz koje knjige, ali Finorud mi je verovatno omiljeni lik. I Sam i Faramir iz Gospodara, ako ćemo po knjigama. Ali ovako iz generalno čitavog legendarijuma, Finrod. Mene ne pitajte, ja nisam toliko... Ja nisam da... Ne, ja sam kao ovo zadnji put čito sve u srednju, tako da... Molim, Modern fantasy, čitate nešto? ja to onako malo. Ne baš. Mislim, ne na nekom ozbiljnom nivou, tako da... Kako? Pa, realno, mislim, da bih rekla da stvarno čitam nešto, moram da poznajem dovoljno, a mislim, to što pročitam u prolazu nekako ne kvalifikuje, baš da kažem. Ona je kao literatura dođe to. Kad isključimo kameru, pa ćemo... Ali ima, sad bez zezanja, sad ispače da me publik praktiku plaća. I tebi, Da, i mene. Objavili su veštačije, prve 2 knjige iz veštačijih zemalja. Kad sam počela da čitam, bila kao... I onda Veštice istine, Veštac vetra. I prvo kao bilo je, ali posle su mi se te 2 knjige dopale, a onda sam saznala da imaju još tipa 4 ili 5 knjiga koje ovi nisu otkupili, tako da je to... Zato ne čitam moderno ništa, zato što je to sve 200 delova oko 1000 strana, ne može ali recimo, pazi, ograđujem se. Kao Marko, kaže, znači, Tolkien, istorija srednje zemlje. Ne piju meni, znači, što kaže ovo Ivan... Nije problem u obimu, problem je što nije završeno. Ne to, nego u načinu. Ali ja sam ih uzela zapravo za poklon nekim klincima i pošto ne volim kada nalećem na nepoznate pisce, da dam deci tek tako. Da, to. Ko zna šta ću da im dam, volim da pročitam. Kažem, u početku kao bila je a onda su mi se stvarno dopale i baš sam pisala publik praktikum, pa dobro, gde su vam nasledci, pa znate kao, to kad je objavljeno bilo planirano kao 2 dela, kao i nismo otkupili dalje, imam ih na engleskom nikako da stignem da iščitam, ali recimo, eto, ima tih nekih, fantazija, opet se vraćam, ovo je za young adults, znači, kao, za tinejdžere, ali ima tih nekih simpatičnih. Ima fantazije koliko hoćeš, ima fantazije. A ne, naravno. Ima fantazije, ja čitam, na primjer, samo fantazije za odrasle, samo to, savremeno. I ne mogu da stignem sve da pročitam. Ne, treba. Pa kako možeš? Samo i sve je super. A nije sve super, ali sve može što ja čitam, meni je super. Pa dobro ti biraš. Ja recimo, kažem, pošto inače volim razne žanrove, ali kad kupujem tako knjige za decu, volim da vidim šta sam kupila
I baš publik praktikum opet. Znači, da mi platite iz publik praktikuma što da se planiram. Imaju, na primer, nekoliko tih po 2-3 knjige u istom... Pa tu ima dosta nekog, ja onda dao ti middle grade-a, ja imam problem što meni to pobegne nekako i ne mogu da proberem. Ne, ja to kapiram, kažem, i meni uvek u početku bude kao, no bože šta sam ja ovo, kako ću ovo da čitam, a onda kao do kraja shvatim da to uopšte nije loše, samo što nije za moj uzrast. Znači, to je za, ne znam, problem je što gomila 16-17 ovog godina. fantazija koja je okej i ima više nastavaka i onda dok naši to kupe, dok to neko sazna, dok izađu sve knjige, dok se to prevede, mislim da naša publika koji to zanima već često i pročita. A i često bude problematičan prevod. A dobro, to što se ti svađa s Pajvančićem, to je ono kao posebno... Ima to za pogrešan prevod, recimo, ja ne mogu da se setim... A dobro, da, to kao to... Više Skeleton Crew, mislim, ja sam skapirala da je u originalu Skeleton Crew, znači ono osnovna posada, prevedeno je kao posada skeleta. A to se sad mnogo reći dešava, stvarno. Znači, ali ja sad ne mogu da se setim kao koja je knjiga bila u pitanju, ja sam samo, kako sam pogledala, znala sam koji je problem. Pa da, u Farmeru Gilad Kama je u posljednjem, bukvalno završetak, ne znam, kuvar je postao grobar, sad Undertaker, ovo je preveo kao preduzimač. Mislim, okej je to, kao nije preduzimač, je stvarno grobar. Jeste prešao privatni. Da, bukvalno to mi je ono, recimo, te neke stvari, ali to je, šta sad, ono, neka, to je, nećemo nikog drugi, čovek je tako najbolje što mogu to Koji su generalno, da se vratim na još jedno pitanje, koji su tebi glavni izazovi u prevođenju? U tom nekom smislu, kada pokušavaš da dođeš do nekih rešenja, šta ti je najveći izazov? Pošto je moje uglavnom ovo što kaže Ivan, mislim da je Flyer, da, kad je govorio o ovom stilu, kao ne gledaj njega, on ti dalje od 16. veka ništa ne čita, u smislu arhaizam koji želim da prebacim, recimo, kao kad čitaš stare prevode Dantea, ali da to nije ono u smislu što hoću da kažem, nego da to bude taman toliko koliko treba da zvuči, a kao ću da opet... I to mogu samo kad mi se to radi. U smislu kad me inspiriše, recimo, Williama Blake, eto, ono sad poslednje što sam Tirijela njegovog sam uzeo da prevodim i to mi je onako, bukvalno tog dana, samo onda sam uzeo delove 4 Zoe i to je, ceo dan sam ja prevodio jednu stranu i to mi se ništa nije, na kraju se samo pustio. Tako da to mora da me zainteresuje, štivo da mi je ono interesantno, onda da se gombam sa jezikom, da to pokušam da ga prebacim, ono što bi se rekao u VHS, da to ima taj zvuk koji zapravo treba da ti donese tu patinu starosti, tog čuda, odnosno tog epa koji je iz kraja 18. veka, da ga sad ne osavremenim toliko da izgleda kao da je nešto potpuno danas izašlo, to mi smeta, recimo. Te stvari koje pokušavaju kao da se približi čitavcima, recimo Antika, pa onda, ne znam, Gatalica uzme i prevede ove Bahatkinje kao da je pisano sada, da je to Nušić pisao, ili potpuno to mi je nesavesno. Da ga na taj način, jednostavno, te stvari ne treba da se čitavcu približava, nego ako on već želi to, mora da pređe tu granicu, tako se uči, jednostavno, tako se podiže i nivo sopstveni, da napreduješ. Tako da nešto između, da nije previše toliko arhaično, onda će odbiti ljude koji nisu u tome potpuno, ali opet treba da, kao što smo gondoli, opet je bio, neke opeske su bile kao, kakav je ovo, kao teško je za čitanje, pa da, kao to je Tolkien, to je pravi Tolkien, Gospodar je pisan za drugu publiku, ovo je on pisao za sebe i ti tekstovi liče na nešto što on čitao, a to je upravo tako, kako je on pisao, tako da to jednostavno mora tako da bude. Dobro, to je ono što se kaže duh jezika. Da. To je i najteže prilagoditi iz srpskog u drugi jezike, recimo, ne znam, pesma Nerotkinje. Kad kažete na francuskom femme steril, pa nije baš, ne zvuči kao u originalu, tako? Da. Ja sam baš... I nekad postoji nešto što jednostavno ne prevodi. Ja sam već sa jednim detetom radila engleski i ne mogu sad da se setim koja je reč bila, ali ne postoji ta reč u srpskom. Da, moraš celu sintagmu da uzmeš. I ja sam mu rekla, to može da bude
to i to. U ovom kontekstu to, ali u drugim, sad opet kažem, ne sećam se šta je više, šta je bilo, opet, u životu ne bih bila prevodilac. Ja volim da prepevavam, to je potpuno druga priča. Znači tu čovjek može da ima malo onako i slobode pesničke. Ali nekad je čak i to robujete nečemu što je ustaljeno. Recimo kad je Gone with the Wind, Prohuelo s vihorom, da li iko može da zamisli alternativni prevod? Ali evo sad su objavili su skoro. Kako su ga pravili? Kako je bilo? Ne, to je hrvatsko, to je staro. Nije Zamjak vetar, drugačije su preveli. Novo. Neću da pominjem koja je izdavačka kuća, Mina zna zbog čega. Ona je izdavačka kuća. Znači, Prohuelo s vihorom. Bukvalno nešto što nije uopšte ni asocijacija na to. Sutra je novi dan. Bravo, sutra je novi dan. Ali nije, to nije. Da. Dobro, to su sad druge stvari kad traže novi prevod da bi... Baštine, bukvalno. To su sad drugi targeti koji se gađaju, to je da moramo da prevedemo, ali ne smijemo da koristimo stari. Evo sad ozbiljno pitam, znači, to postoji, da ne smiju zbog prava da koriste... To je problem sa trademarkom. Znači, niko ne bi smela da upotrebi više tu. Zato što neće da plate autorska prava. Ali recimo kad se citira u nekom prevodu... Ja mislim baš da je dobro što je zaštitno. Ali da li će zamreti na taj naziv? Pa neće, zašto bi zamreti? Ja kad bi kupovala knjigu i kad pogledam kao sutra je novi dan, okej. Gledala sam film, pa znam, ali... Piše u sledećoj liniji teksta. Ali znaš kad bi se setila... Piše Hara Tohara Lovci. A to je ono, kao kod Tolkiena što imamo, ne znam, glima, glita, glisten, sijat i svetlu... To sve kod nas isto, ono, sijen, pa svetlu... Ono, te gradacije koje su u engleskom, on zapravo označava svaki atribut drugim tim. I kao namjerno to radi, ali kod nas kako ti da nađeš svetluce, sija... Da, to je haos dok ne slotoši, dok ne uradiš što... Da, nešto tako te neke novotvorevine... Pa kao Alien, za Alien imamo tuđinu. Tuđi, da. Su osmi putnik, tako, To je druga priča, tad distributorski prevodi su bili... Dobro, ali je zanimljivo kao to je besmrtnik. Daredevil, ne bojiš. Kao vrećasti vijenac, kako su Hrvati... To za predaju je čuveno Vinaver kad je prevodio Gargantu i Pantagoru. On je napravio novo, njegova Gargantu. Majstanović je napravio novo. Da. Čita se prevod, čita se original, opet uživaš gde je različito. Ništa, ajde, dosta za večeras, pa ćemo nastaviti nekom drugom. Hvala Marko, hvala Žarko. Sad vremena smo pa dobro. Toliko smo i planirali okvirno. Dobro, super. Hvala svima.